Glava 41. Poslije me odvede u crkvu i izmjeri dobratnike, i bješe 6 lakata u širinu otuda i 6 lakata u širinu od ovuda, prema širini šatoru. A vratima širina bješe 10 lakata, a strane vratima bjehu od 5 lakata, otuda i od 5 lakata od ovuda. Potom izmjerio dužinu i bješe 40 lakata i širinu i bješe 20 lakata. Pa uđe unutra i izmjeri dovratnike i bjehu od 2 lakta. A vrata bjehu od 6 lakata, a širina vratima 7 lakata. I izmjeri dužinu ondje i bješe 20 lakata, a širina 20 lakata unutra u crkvi i reče mi, ovo je svetinja nad svetinjama. I izmjeri zid domu i bješe 6 lakata i širina klijeti u naokolo u domu bješe 4 lakta. A klijeti bijahu po 3 jedna nad drugom i bješe ih 30 i dopirahu do zida koji bijaše u domu u naokolo za klijeti da ih drži, a ne držaše ih zid od doma. Jer se raširivaše građevina ozgo u naokolo za klijeti koje bijahu oko doma, ozgo svuda u naokolo. I zato građevina bješe ozgo šira, a najniže klijeti bijahu ozgo šire za srednje. I vidjeh uzdom visinu u naokolo. A pot u klijeti bješe s cijele trske, 6 lakata. Širina zidu uz klijeti s polja bješe 5 lakata, a bješe prazno mjesto klijetima koje bjehu uzdom. I među klijetima bješe 20 lakata širine oko doma. A vrata od klijeti bjahu k praznom mjestu, jedna prema sjeveru, a jedna prema jugu, a širina onom praznom mjestu 5 lakata svuda unaokolo. A građevina koja bješe pred odjeljenom stranom k zapadu imaše 70 lakata u širinu, a zid te građevine bješe 5 lakata širok unaokolo i 90 lakata dug. Potom izmjeri dom i bješe u dužinu 100 lakata. Odjeljena strana i građevina i zidovi joj sve zajedno u dužinu 100 lakata. I širina pred domom i odjeljenom stranom k istoku imaše 100 lakata. I izmjeri dužinu građevini pred odjeljenom stranom što bješe iza nje i klijeti njezine od tuda i od ovuda i bješe 100 lakata. I unutrašnji dom i hodnike od trijema. Pragove i prozore sužene i klijeti u naokolo u 3 reda prema pragu što bješe obloženo drvetom svuda u naokolo od zemlje do prozora i prozori bjehu obloženi. Do vrh vrta i do doma unutrašnjega i s polja i sav zid u naokolo iznutra i s polja na mjeru. I bjehu načinjeni herubimi i palme, jedna palma među 2 herubima i u svakoga herubima bjehu 2 lica. Lice čovječije prema palmi od tuda i lice lavovo prema palmi od ovuda. Tako bješe načinjeno po svemu domu unaokolo. Od zemlje do vrh vrata bjehu herubimi i palme načinjene, tako i po zidu u crkvi. U crkve dovratnici bjehu na 4 ugla i svetinji lice bješe onako. Oltar bješe drven, 3 lakta visok, a 2 lakta dug s uglovima i dužina i strane bjehu od drveta. I reče mi, to je sto koji stoji pred gospodom. 2 vrata bjehu u crkvi i svetinji. A u vrata bjehu 2 krila koja se obrtahu, 2 krila u jednih vrata i 2 u drugih. I na vratima crkvenim bjehu načinjeni herubimi i palme, kao po zidovima, i grede drvene bjehu pred trijemom s polja. I bjahu uski prozori i palme otuda i od ovuda, po stranama trijemu i po klijetima u domu i po gredama.